I pozdravljam ljudi, dobrodošli u Raptor LD, sa vama je sad Aleksa. Da, Aleksa, uđite u klan. I ugom poza klan. Zašto si Srđan izašao, zašto? Uđite u klan. Navrli smo ga skoro, ovo je moj pravi akaunt, nije mi ovo pravi tek, ali ono. To mi je moj pravi akaunt, a ovo je, to jest, ovo mi je neki drugi akaunt. I na ovom akauntu. Nisam toliko dobro kao tamo, ali dobro. I da onda se nam se otvara i krećemo. Da igram glavom na ovom sa Arena 4, ono je bolje. Kako se zove, Arena 5. Ovo sad ovako. Skeletone. Skeletone nije dobro. Dobar početak. Ne, ovo da se stavio vamo, ali dobro. Ali dobro. Spiralo nam je zelita, ali dobro tako. Idemo ljudi, ljudovi moji. I pobjeda. I još sad, samo dobro, ajde, može. I koga još trebam da upgradeujem? Dobro. Ne koristi, ali ono. Može, što da ne. I idemo na još jednu partiju. Sve će opet u ići, pa ćemo da imamo što ti bude. I da, znači. Ne mogu da se imam to sve. Sam ću da pušim baterija. Mogu nakon da se imam. Tako je problem. Izvinit će, a kom se. Ako to je te oponene. I jo. Da. Moram da iznošenje tako da ništa da je partije. Još ne idem ne stavio. Neće već lijepo, ljuta šta. Ne, izgledaš. Spir pobjede. Iha, ljudovi moji. Moram ovu to pobjede. Vraćaj šestru. I pobjeda ljudi. Što je super. O, imam čest, nije loše, nije loše. Dobro, da imam koliko snimam, 4 minuta. Odigrat ću još jedna i partiju i zadnju partiju za danas. Možda čak i prezadnju, ali ne znam, vidjet ćemo ljudi. Ljuda. No. Ljuda.
Jo. Zavolal na letenje. Ljudi. Ljudovi moji. Bojte me se bolje reći. Uuu, ajde, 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 ajde. Neće mi ono pomoći, ali dobro. Barem ću se. Sad čekat ćemo 10, da može... Prvo ćemo ovako. Prvo ćemo prijeti. Dobro. Ajde ovako ćemo biti. Ajde. I da, ljudi. Prvo. A, super. Neću da vraćam pažnje ovog mjesta. Neću vraćam ljude, ono, upetne ljude. Oj. Ajde, molim te, molim te. To je to, pobjeda. Evo, koliko smo imali. Sam imam to. Dobro, ljudi. Ništa, to bi to bilo za ovaj video. Vidimo se u sljedećem. Ćao.